Zdravo, dragi moji. Ovu prelepu rođendansku tortu pravila sam svojoj sestri za rođendan. Ovo je Eurocreme torta sa plazma keksom i orasima. Mogu vam reći da je torta zaista fantastična. Preporučujem svakome da proba ovu predivnu i svečanu tortu. Ovo su sastojci koji će biti potrebni za pripremu. Pripremam biskvit. Odvojila sam žumanca od belanaca. U činiju sam stavila belanca. Prvo ću njih umutiti uz postepeno dodavanje kristal šećera, ali iskoristit ću samo polovinu od ovog šećera, polovinu ću ostaviti za žumanca. Evo ovako, belanca su spremna. Ovde u ovu činiju stavljam žumanca, dodajem kristal šećer, dobro ću izmutiti mikserom dok se šećer ne istopi i žumanca ne pobele. U brašno sam dodala prašak za pecivo, dodajem i kakao. To ću sada sve zajedno izmešati. Evo ovako. U žumanca dodajem jogurt. Izmutit ću mikserom. Zatim ću dodati polovinu ove smese. Brašno, kakao i prašak za pecivo. Također ću izmutiti. Sada dodajem ulje i ostalu količinu brašna, praška za pecivo i kakao. Sve ću dobro izmutiti. Kao što vidite, rerna se već greje na 180 stepeni. I sada ću da dodajem postepeno umućena belanca. Evo ovako mutim i okrećem varijaču da bude penasto. Vidite, ovako izgleda. Tepsija je podmazana, stavila sam na dno pek papir, sipam celu ovu smesu i stavit ću da se peče na 180 stepeni 25 do 30 minuta, proverit ću čačkalicom da li je dovoljno pečeno. Dok se kora peče, ja odmah pripremam fil. Ovde imam puding od vanile, tu sam sipala i kristal šećer. Dodala sam 3 kašike oštrog brašna i ovde od ovog pripremljenog mleka pomalo ću dolivati da bih razredila i napravila lepu masu za ukuvavanje. Ostatak mleka stavljam u šerpu da provri. Kada mleko počne da vri, dodajem ovu smesu sa pudingom, kuvaću na umerenoj temperaturi dok se ne zgusne. Fil je gotov. Sklonit ću sa vatre, ostavit ću da se hladi uz povremeno mešanje. Kora je pečena, pekla sam je 25 minuta, topla je, ostavit ću da se potpuno ohladi da bih mogla da je presečem i da dobijem 2 kore. Margarin koji je bio na sobnoj temperaturi izradit ću mikserom i zatim ću u njega dodavati kašiku po kašiku ovog pudinga da mi se lepo napravi jedna fina i kompaktna masa, odnosno jedan lep fil. Čim to uradim, odmah delim fil na 2 jednaka dela. Ja sam to uradila kašikom, slobodno tako možete od oka, nećete pogrešiti. U jedan deo dodajem beli deo od Eurocrema. To ću kašikom izmutiti, veoma lako se muti. I imam pripremljen plazma keks, mleveni, koji ću postepeno ovako dodavati da se što lepše izmeša. Evo ovako. Kada to uradim, sada ću i izmutiti i drugi deo fila, u koji dodajem crni deo
odnosno tamni deo Euro krema, opet isto kašikom ću vrlo jednostavno izmutiti uz postepeno dodavanje mlevenih oraha. Kada to uradim, filovi su spremni, a sada ću preseći koru na dva dela. Mogu da vam kažem da ovaj biskvit fenomenalan zbog jogurta i ulja, tako ima jednu prelepu dozu vlažnosti da u dodiru sa ovim kremovima toliko se topi u ustima jednostavno. Stavljam prvu koru na tacnu i celu količinu ovog tamnog fila. Kao što vidite, veoma je bogata filom i bit će kremasta. Ima dosta fila. Ovaj fil ću poravnati. Stavljam drugu koru. I preko ove kore stavljam ovaj svetliji fil sa plazma keksom. Ovako ću svuda to fino rasporediti i naravno sve ću poravnati. Evo ovako, vrlo jednostavno. A zatim ću je premazati sa šlagom. Ja sam ovdje izmutila otprilike 100 g šlaga, tek toliko da ne stoji u frižideru ovako, a da nije premazana, zato što ću je ostaviti na par sati da se ohladi, da se fino stegne, a zatim ću je dekorisati onako kako i priliči rođendanskoj torti. Evo ovako izgleda, veoma je jednostavna. U principu može da ostane i ovakva, ali pošto je za rođendan, ja ću je malo dekorisati. Evo možete pogledati otprilike kako sam to uradila. Ovdje sam stavila malo ovog zlatne kraljevske boje. Pravila sam i ružice. Tako sam jednostavno sama po sebi onako napravila jednu dekoraciju u trenutku. Tako, kad dobijem neku ideju, ja to tako i uradim. Vrlo spontano. Nadam se da će vam se dopasti. U svakom slučaju, torta je zaista predivna. Preporučujem vam da probate. Svi koji su probali, bili su oduševljeni. Kremasta je i topi se u ustima. Ako vam se video i recept dopao, lajkujte, delite, pratite moj kanal, pritisnite zvonce da biste dobijali obaveštenje o svakom narednom receptu. Hvala vam puno na gledanju i veliki pozdrav!